Autori u etru. Radio razgovori Festivala autorskog filma. Slušate emisiju Autori u etru. Kao što ste čuli u samoj najavi, u pitanju je emisija Festivala autorskog filma. Ovu saradnju sa radioaparatom počeli smo prošle godine i pošto nam se činilo da su dosta dobre reakcije, odlučili smo da je i nastavimo, a i radioaparat je uvek drag saradnik. Danas krećemo sa emisijom, a danas su prvi razgovor i hteli smo ovog puta da krenemo pre samog otvaranja festivala kako biste imali dovoljno vremena da čujete o filmovima koji će biti na programu i da se onda, nadam se, odlučite i da ih pogledate. Ove godine imamo dosta domaćih filmova, čak mislim možda procentualno da ih je više nego iz bilo koje druge zemlje. Mada kad kažem domaće, tu računam i ove regionalne, to su nama sve domaći filmovi. A najviše njih se najčešće nađe u programu Hrabri Balkan, koji nekako pokriva i ono što geografski je jasno Balkan i malo šire nekako, možda više kulturološki i po temperamentu ili po nekom filmskom stilu. Danas ćemo imati dva razgovora. Za početak ćemo pričati o filmu Bazen Rupa i sa nama su rediteljka i scenaristkinja filma Ana Vučićević i producentkinja Mina Adamović. Devojke, dobrodošle. Bolje vas našli. Film će sada imati srpsku premijeru na FAF-u, ali pričali smo o tome da ste vi već putovali po festivalima pre ovoga. Ako možete da nam nabrojite neka mesta gde ste sve bile do sada i kakvi su bili utisci koje ste možda pokupili od publike. Da, pa hvala vam na pozivu. Ovo nam je otprilike prvo neko medijsko gostovanje, tako da otvaramo sad i mi to. Pa eto, premijeru smo imali u Norveškoj na Kort Film Festivalu, to je festival kratkog metra, kao filmova kratkog metra. I tako smo nekako krenuli, onda smo se opet vratili malo na bliže naše neke zemlje, proputovali smo, ne znam, to jest ja sam u suštini putovala, išli smo u Italiju, Hrvatsku 2 puta, u Hrvatskoj je film dobio nagradu na Brač Film Festivalu, nagradu publike, onda je bio u Makedoniji, Crnoj Gori, Bugarskoj na jednom studentskom festivalu, pošto je studentski film. Bio je i u Turskoj prikazan i u Bosni i Hercegovini, tu je Mina bila. Da, i tu smo dobili nagradu Saveta festivala. Da, i ovo je prvi put zapravo, imali smo Austrija. i bili smo na jednom malom festivalu u Austriji, u Tirolu, i bili smo i u Novom Sadu, kao neka vrsta predpremijere. I sad je to kao zvanično. Novi Sad, to je možda bio filmski front. Jeste, to je bilo na filmskom frontu. Tu je bilo i jako puno ljudi i kao baš smo se onako prvi put susreli s tako velikom salom i punim bioskopom, da. Da, sada će isto biti rasprodata projekcija. Jeste. A Anin film će biti ovog programa Hrabri Balkan, pošto je kratki film, onda možemo da ga gledamo u slotu i sa drugim filmovima, ali svakako biće puna sala, jako mi je drago zbog toga. Jeste imala možda priliku da malo i sa publikom u nekom trenutku prerazgovarate ili ako je bilo neki Q&A-eva na tim festivalima, kako vam se čine neki utisci do sada? Da, pa kao što sam i rekla malo pre, obično su lepi komentari, obično su ljudi jako radoznali kako se sve to uopšte desilo, šta je, da li smo kopali stvarno taj bazen, gde je to. I dosta ih interesuje ta kao lična priča i da li je to neka vrsta autobiografije, šta je tu moje, jer su to na neki način osjetili. Možda i prvim kadrom to se nekako valjda osjeti i onda ih to često interesuje, oko toga pitaju dosta ljudi i pitaju dosta produkcijski kao šta smo. Da, najviše pitanja oko kopanja bazena, ko nam je dozvolio da kopamo u dvorištu bazen, kad im otkrijemo da je stvarno bio kopan. Tako da, mislim, nikad realno nismo prisustvovali nekom negativnom kao Q&A-u. Nismo. Ja jesam. Ja moram da kažem. Da, ja sam prisustvovala negativnom Q&A-u u Herceg Novom kad je mene Maja Volk u suštini poznata naša dramaturškinja i još mnogo toga. Baš onako
ona je bila žiri i to valjda ne bi ni trebalo da bude da žiri se u suštini meša. Žiri bi trebalo da sluša i kao u redu, ali njoj se neke stvari nisu svidele kada sam ja na Q&A-u rekla da je scenarij samo neka kao početna faza koja se dalje razvija i svakim drugim korakom se menja i kao to živi i onako diše i ona kao stara dobra dramaturškinja mene baš kao nagrdila. Ja kao svoje studente tako ne učim, a ja sam i bila student 2 meseca, ali ona ne sjeća se ona. Tako da, eto, to je bilo najgore. Onako baš je bio bif. Da, to je bilo 1 na 1. 1 na 1, ona u prvom redu, a ja ovako kao u redu, mislim. Tako da to je bilo baš mislim, nije bilo samo malo kao čudno. Tako da Maji Volk se ne sviđa naš film, svima ostalima se sviđa. Da, mislim da to nije baš to neka negativna reklama, da budem iskrena. Pa malo je smiješno. Da, svakako. Svakako se publici, niste sa njima imali tako negativne utiske, to je lepo čuti. Pa da. A kako bi ti sad već i nekako nagovestila neke tu momente, malo nešto autobiografski, spomenula ste bazen koji je stvarno kopan. Kako bi ti nekako predstavila ljudima film da ne otkriješ previše, a da daš neki hint kao šta će gledati i kako bi ih pozvala na film? Da, pa gledat će jednu priču o 2 devojčice sa Ibarske magistrale koje provode svoje leto tamo, u toj prašini i vrućini. I samo jedan poziv na bazen im menja otprilike čitavo leto i doživljaj sebe i sveta u suštini. Tako da, eto, to je ukratko. Da, film počinje stvarno u Mrčajevcima, a završava se isto u Mrčajevcima. A između idu na taj bazen koji nije tipičan bazen, nego rupa u zemlji u suštini. Tako da, eto, to je. Nisam. Mnogo mi je lepo ovo što si rekla, samo taj jedan poziv na bazen i menja celo leto. Jer mislim da u tim godinama oni imaju u tom trenutku 11, da samo tako neki mali događaj je dovoljan da ti obeleži 3 meseca raspusta ili kako god. I tih 3 meseca, na primjer, raspusta je nama kao odraslima 3 godine, otprilike. Oni toliko toga dožive svakim danom, a mi kao dosađujemo. Mislim, one misle da se stalno dosađuju na tim raspustima, a u stvari kao iz minuta uče nešto novo i to im traje mnogo dugo. To je baš kao zanimljivo. Ti se to sad predstavila kao tu konkretnu situaciju, taj poziv na bazen koji nešto promene, ali jednoj devojčici se zapravo nešto i mnogo veće desi što zaista menja. Da li je možda kada si kretala ove scenarije, kada si došla do ove ideje, da li si imala u glavi da je to bila neka ključna tačka, možda ako vučeš iz svog nekog iskustva, da si kao imala potreba da bude neka ključna, prelomna tačka detinjstva? Pa ne, mislim, to je dosta je kao fikcija. Neke stvari su, onako, pokretač je bio realan, ali to baš konkretni događaji i nisu, nego sam više kao morala da prikažem u jednom konkretnom događaju nešto što se meni možda u životu dešavalo mnogo duže ili sa mnogo različitih ljudi. Tako da morala sam samo da kao nađem pravi označivač svega toga. Tako da zato je nastao to što se prilike desi u kući. Da ne spojlujem previše. A to je više kao neka vrsta kao znaka. Nije konkretno to baš jedna stvar, nego kao simbol svega. Što se otprilike dešava devojčicama u tom periodu. Sad te devojčice su dosta mlade, imaju smo nekih 11 godina. Ja sam ti rekla pre razgovora da mi je čak bilo malo neprijatno da gledam, ne zato što mi je bilo šta bilo loše, nego baš zato što sam mnogo toga prepoznala u filmu i shvatila koliko iz ove perspektive, kad sam skoro 3 puta starija od njih, drugačije gledam na to što se dešavalo, ali opet me jako lako vratilo i mogla sam da razumem i kako reaguju i zašto se neki postupci tu javljaju u filmu. I ti si radila sa devojčicama u tim godinama. Možda je pitanje i za obe u smislu kompletnog snimanja. Kako je
što su vam bili možda neki izazovi u radu sa decom u tim godinama i što se tiče samih likova i scenarija, koliko toga si ti njima morala da objašnjavaš, a šta su možda one prepoznale, kako su možda one same doprinele tome da se nešto promeni, kao što si spominala, taj scenarij nije toliko fiksiran, nego možete se menjati tokom snimanja. Pa sigurno su one dosta uticale i nisu menjale kao scenariju sad kao. Ali dosta su uticale na kao čitanje toga, jer one su baš kao bile direktne. Scenarij je napisan otprilike po sećanju i po nekim maštom, a one su bile tu kao prave, kao da kažem, one su proverile da li je sve to u redu ili nije i kao da li njima to zvuči realno. Da, ali kao baš u real time. One to prolaze i baš kao možda znaju i najbolje. E sad, sigurno možda ne bi bile svesne toga i ne bi razmišljale o tome da ih mi malo nismo naterali da to rade, da kao razgovaramo o tome i da pričamo, ali znale su nekako iz prve ruke. Da, one su baš to kao prva ruka, ali ne znam, mislim, dosta su uticale, ali je dosta bilo tu razgovora, jer kao osvestiti mnoge stvari kod njih i opustiti ih i kao normalizovati sve to da može najnormalnije da se govori o tome, da to nije nikakav problem, nije nikakav tabu, to je super. To nam je bilo, ali to je možda bilo i najteže sa njima. Ali eto, da, to sam baš razmišljala skoro, to je možda bilo glavni ključ, to što sam ja nekako se postavila da ništa pretjerano mnogo ne znam više od njih. Ništa ja njima tu sad ne objašnjavam tako ovako, nego više ispitivajući njih i njihov neko trenutno stavove o tome, da ih nekako navedem, da to sve bude okej. Tako da nisam se pravila da ja nešto mnogo više znam, mi smo tu bile nekako isti i koliko ja u suštini sam mogla i da naučim od njih, toliko su i oni od mene. Mada možda sam više ja od njih, jer sam to kao ukrala im život. Da, to je bio u suštini stav cele ekipe i mislim zadatak da se spustimo na njihov nivo, ali da ne primete da smo na njihovom nivou, nego da ipak mi budemo stariji, ali da im ne popujemo, da prosto budemo braća i sestre, drugari i slično. Mislim, nekako ja moram da priznam da je ovo snimanje bilo, pošto baš dosta radim s decom projekte i meni je ovo snimanje bilo najlakše, ja njih nisam osetila, iskreno. Nekako su mnogo lepo pratili tok snimanja i ekipu i sve i u samim pripremama. Mislim da su već negde na kraju projekta i na kraju to jest snimanja već im je malo pala energija i bili su daj bre više da završavamo ovo. Ja mislim da je na početku. Ali pa evo, drugačiji osjećaj. Moje bar mišljenje u fazonu kao ajde još samo ova replika. Nekako uvek kada radim s decom. Jeste. S decom uvek si u fazonu kao kako prolazi, već im je malo, ajde se vraćamo na normalu. Ali da, mislim, bilo je stvarno super i pratili su nas i mi smo njih, to jest pratili i onda smo se tako međusobno upotpunjavali. Dugo su bile probe i dugo smo se u suštini poznavali. Tu jednu devojčicu smo upoznali u januaru, tako da je ona od januara do jula imala baš dosta puta i viđenja s nama i onda kad su krenule te konkretno probe, oni su stvarno navikli. Onda kad im je krenuo raspust, njima je to bila možda jedina obaveza raspusta, svaki drugi dan. Mi smo bili zajedno i to je bilo dobro što je bilo mnogo različitih nekih situacija. Nekada je bilo na bazenu, nekada je bilo u klasičnoj školici stranih jezika gdje smo imali probe, nekada je u nekoj drugoj sali i onda smo stalno se tako i putovali, išli su dosta puta u toj Mrčajevice, vraćali se, ja ih vozili ih drugi ljudi i oni su nekako baš navikli. Upoznali su baš dosta ekipu i ranije. Svi smo znali. Da, bilo dosta bitno da i mi budemo, mislim ne samo ona, nego da i dođe i direktor fotografije i ja i nekako smo baš to hteli da ih opustimo što ranije da bi one što spremnije ušle u samo snimanje. Da. Tako da je to dosta bitno. Jeste. Taj proces. I nekako, što sam to da kažem, Bože, to što nam se razlikuju mišljenja, ja mislim da sam ja možda i probama tim preterala, da je njima to snimanje došlo kao
aj sad ovo da odradimo. To je bilo. Ja mislim da sam ja možda mogla da ostavim, sad kao pričam moje mane, to je kao loše, ali ja mislim da sam možda mogla malo da ih ostavim još, kako kažem, nedovršenije za snimanje, a oni su za već snimanje bili kao, ajmo sad ovo da odradimo i završavamo. A probe su bile te koje su kao bile nekako inspirišuće za njih i kao najuzbudljivije. Ali da, to nije bilo, mislim, nema stajanja na pauzi, moraš da budeš animator i da braniš im da pojedu 6. sladoled tokom dana i slične stvari, tako da to je baš bilo smiješno. I onda sećam se, posljednji dan kad smo ostali nešto da kad je ostalo da snimimo nešto malo, nama je pao pljusak i bili smo u fazonu, ma šta, ajde, zezamo se, smeštaju i to je to. I onda su one bile tu i onda smo čak igrali neke kao ekipne društvene igre. Pa da, to je bio kao jedan slobodan dan usred snimanja otprilike. Da, jer smo znali da je to kiša. Dobro, to je ispalo dobro, iako smo se mi nervirali. I onda smo mi njih doveli, pošto su one spavale kod kuće u Čačku i onda smo ih tad doveli da se druže s nama i baš je bilo super. Da, pa ne znam. Mislim, bilo je, jako lepo i vjerojatno im je bilo naporno, ali ne znam, ja sam evo čula iz pouzdanih izvora da je nekim od njih kao najlepši trenutak života. Stvarno? Da. Zašto mi to nisi prenio? Dobro, iskreno, kad neko ima 12 godina i dobije priliku da snima neki film, verujem da im stvarno jeste najlepši trenutak života, ako neko lepo radi sa njima. Da, moram da kažem da su zadnji dan otprilike, pošto su ostale samo, da kažem, glavne glumice, dečko je otišao, nije bio zadnji dan, one su se, ja mislim, posljednji dan samo grlile. To je bilo kao posljednji dan ekskurzije. A i nama je bilo. A i plakali smo i sve je bilo. Jeste. Oni su grlili. Da, pošto postoji neka koreografija koju će gledalci da vide, ali na kraju taj dan posljednji smo samo svi igrali tu koreografiju. Da, i pevali. I pevali tu poznatu Ne, to je baš bila ekskurzija. Nije kao letovanje u Sinju. Odomaćile smo snimanje i meni i njoj, pošto smo iz tog kraja jako bilo bitno da stvarno ljudi i na filmu, a i cela ekipa koja nije odatle osete to. I mislim da se to i desilo i mi smo i bili smešteni u etno selu. Tu je domaća hrana, tu je zezanje, možeš napolju da budeš, vitlaš po onoj magistrali, po onim livadama, šumama. Pa nekako smo baš imali taj domaćinski vibe i što meni jako drago, jer mislim da ne bi osjeti se da i u filmu, a ne bi ni ekipa bila toliko, mislim, slobodna i nije bilo kao od 9 do 9 se snima i kao, ajmo sad rok. A i bilo je. Ne, bilo je, da, ali nikom kao nije bilo teško da se ustane. Kao, pritom mi smo snimale kada je bilo 38, vremenska prognoza, sunce, non stop, ali nema veze, onaj ko nema šta da radi u tom trenutku na setu, sedi, igra karte, leži u ležajci, jede se i voće i povrće i nekako baš bilo. Ovo baš nije ustio, mi sad kao pričamo, sve nam je bilo divno i krasno, ali jeste da snimanje, zato što smo ga jako dobro isplanirali. I mnogo je bila duga priprema tih 5 dana, da bi ti 5 dana bilo kao sve lagano. A zapravo sve pre toga je bilo kao po sve toj vrućini i 40 stepeni, a onda se stvarno u jednom trenutku desilo da to kao mi dok snimamo u jednom ćošku dvorišta, drugi deo ekipe bukvalno igra karte. Meni je bilo kao ali stvarno je moguće, ali zato što smo se stvarno mnogo pre toga dugo pripremali. Šta je sve ta priprema osim kopanja bazena, šta je još podrazumevalo? Svašta. Odakle početi? Pa ne, otprilike ja sam imala 1 godinu dana fore da spremimo taj film i onda smo krenuli od castinga, od tih lokacija i onda smo ušli otprilike u proleće, u tu konkretnu kao produkciju. Imali smo dosta problema sa tim budžetom i nekim stvarima. Da, u suštini klasika snimanja u Srbiji i kultura u Srbiji. Ali da, mislim, super smo nekako, imali smo sreće s projektom jer smo dobro, moje koleginice Taša, Jovana i ja smo dobro napravila taj kao media kit i onda smo zapravo mi prvi studentski film koji je NIS prihvatio da sponzoriše. Tu smo dobili sponzorstvo od njih, dobili smo sponzorstvo od Frikoma, zato pričam da smo sijeli sladoled. Tu smo dobili kamion sladoleda i kao mnogo je lepo prolazio film i nekako, s obzirom da smo ga dosta pripremile,
To što smo sedele dosta na setu i naravno, pa moram da kažem, kao, što ga više pripremiš kao produkcija i izgineš, tebi je na setu laganije, samo ako ne nastanu neke gluposti, ali kao u tom trenutku smo krenule, otvorile Instagram, krenule se bavimo marketingom filma na snimanju i slično, bavile se BTS-om i sličnim stvarima, ali ne sam sad kao, mislim, nekako me najviše povezuje stvarno kad me neko pita kao šta je najveći produkcijni izazov bio. Kopernica. Da, jeste. Taj dan... Mislim, kao imam snimak gde sam do blatu ovde i kopali. To smo zakopali. Zakopali, da. Da, ne, meni jeste bio možda najgori, nije mi to bio sigurno najgori dan, ali jedan onako sa najvećom tremom dan i tenzijom je to kad smo kopali stvarno bazen i to što mi smo kopali bazen u dvorištu jedne moje drugarice kod njenih baki i deke koji su dosta stari i oni su a jako brinu, to je dvorište predivno, najlepše na svetu i svaka kao ruža, svaki grm je trebalo da ostane tu gde jeste, a mi smo doveli bager koji je bio ogroman i ja sam se u jednom trenutku i posvađala s tim bageristom koji je bliži njima, on je njihov neki kum, nebitno, da kao slučajno neku ružu ne pokida i to, pa je on izašao iz bagera, a s druge strane stvarno ti baka i deka, znači, premrli, što bi se reklo, oni to gledaju i kao pokajali su se za sve, ali otprilike tog dana. Posle toga je sve okej bilo i onda vraćanje. I na primjer, evo sad letos, na tom mjestu se, mislim, ni ne vidi da je bio bazen, to je vrlo zanimljivo. Stvarno? Da, nema. Da, ali, mislim, nema ni trag. To zaboravljamo da kažemo u ovim prilikama, ali za pripremu samog kopanja bazena smo mi pozvali kolege sa građevine koji su nam napravili konstrukciju celu. Pošto, kao okej, ja iskopamo bazen lagano, ali treba znati kako napraviti konstrukcije da se ne uruši. Da, imali smo konsultacije mog druga sa građevine i tako, prosto i moj tata i jedan naš kućni prijatelj i komšija, ljudi znaju. Film u selu, ljudi. Da. I svi su stvarno pomogli, ali to je kao i olakšavajuća stvar i otežavajuća zato što nekako uplićeš mnogo ljudi oko tebe, kao možda ne treba to raditi, ali ovaj film je to u suštini baš zahtevao. Tako da svi su nekako bili povezani s tim. Nekako su imali neki mali zadatak i u mojoj porodici i u okolini. Znači, bukvalno komšiluk, što bi se reklo u Mrčajevci. Ako se vratimo malo unazad, jedan od većih delova tih priprema je izbor glumica i glumca. To me zanima kako je izgledalo, gde ste našli ove devojčice. Da, i to jesu oni imale ambicije već da budu glumice ili kako? To je baš dugo. Pa ja mislim da one nisu imale ambicije da budu glumice. Jedna Lena je balerina, tako da ona možda ima taj neki već je navikla na neke nastupe i to, a druga zapravo Iva se bavi folklorom. Tako da to su bile njihove kao nastupi do sad. A dečko Miloš, on uopšte nije ništa. On je onako došao. Slučajno je došao na casting baš. Ali da, proces je bio baš onako složen i dugo je trajao i u suštini mi smo se potrudili da vidimo, da organizujemo casting u svakoj školi u Čačku i onda smo proširili i na Gornji Milanovac. Pa je za malo bilo, imalo je dece iz Gornjeg Milanovca. Na nekim daljim, koracima. Imali smo etape castinga, imali smo, mislim, ja sad bukvalno ne znam te profi izraze, ali sam, mislim kao... Imali smo prosto prvi širi krug castinga gde kogod da je zainteresovan dođe. To se najčešće radilo tako što škola razglasi poziv po odeljenjima i onda oni dođu. Onda smo imali, to je jedan izraz koji sam čula, koji smo radili, a nisam znala smo radili, to je chemistry casting. To je ono kao kad vidimo ko sa kim funkcioniše, kad im pravimo kombinacije, možda njih dve da su drugarice i dečko je drugi. I onda smo to kao dosta, to je kao bila neka druga faza castinga. I onda posle toga smo mislim... Sve je išlo uži krug i na kraju smo izvukli duo naš. Trio. Pa dobro, trio. Jesi gledala možda nešto u njima dvema, da li ti je bilo potrebno da nešto podsjeća na tebe samu? Da. Mislim kao, Mislim, mi smo baš u suštini, našli
nisu one mnogo glumile, kao one su zapravo možda najsličnije tim likovima, tako da to je bilo baš ključno, da mi nađemo neke osobine, da pokušamo da kao povežemo to, da ta osoba već ima neke osobine tog kao lika. Tako da to jeste bilo baš dosta bitno i kao to je bilo maltene pola posla. A onda poslije toga samo da se one opuste i da nekako budu svoje. Zato što nam je baš to bilo važno, da budu to kao prirodne, onaka kakve bi bile stvarno. Tako da jeste, to je baš bilo kao ključno. Tako da. Mira, ti si spomenula da mi je bilo bitno da se to snima tu u vašem kraju, da bude ta domaćinska atmosfera, da kažem, ali dok si razmišljala, Ana, o samom filmu, koliko je tebi uopšte bilo važno da film bude smešten u Čačak, okolinu Čačka? Mislim, mi imamo u nekom trenutku u filmu tu tablu gde vidimo Mrčajevci i onda prosto nekako ljudi dožive da je bitno da je to baš tu. A da li je to zbog prosto toga što si pisala i sećane i toga što to podsjeća tebe na tvoje djetinjstvo ili misliš da ima nešto specifično u tom odrastanju u Čačku, okolini Čačka u odnosu na neka druga mesta? Pa ja mislim da nema ništa specifično. Mislim, svakome otprilike sve, mislim, baš zato što se mnogi ljudi povežu, a nisu svi, naravno. Odatle mi to skroz dokazuje, ali ja mislim da je to baš jako bitno. Mislim, ja sam stvarno već imala neke određene lokacije i one koje su bile otprilike u scenariju napisane, tu su se i snimale i stvarno neke stvari su, mislim, u mom dvorištu, u mojoj kući, to je ispred moje kuće i nekako jesam insistirala na tome. Nije bilo kao da nije bilo nešto moguće, naravno malo bismo improvizovali, ali baš to, ja mislim da se to osjeti i kao i ja sam se osjećala prirodnije i opuštenije da sa tim prostorom se, da kažem, igram, zato što ga znam, ali mislim da se to kao svaki detalj je jako dobro osmišljen i maltene ima značenje, a ima značenje zato što je barem neko iz filma vezan za to. Tako da mislim da je baš imalo ključnu ulogu i mislim da to može da se, kako kažem, da zrači. Da svaka slika u suštini zrači time i to jeste bila neka kao maltene prva odluka da to stvarno bude na autentičnim lokacijama. Da, mislim da se to baš osjeti dok sam gledala film, sam malo pretpostavila da ova devojka je sigurno iz ovog kraja. Onda sam posle pročitala biografiju i sve mi se uklopilo skroz. Ali nije to sad kao nužno i neophodno i kao ne treba bude neprijatno. Ja se samo nadam da to nije, da se to nije ono kad sam ja rekla da mi je bilo neprijatno, apsolutno sam je odnosila na taj deo. Definitivno. Ne, ali simpatično mi je, recimo, mislim da dugo nismo vidjeli tako nešto u domaćem filmu, često je kao sve nekako neutralno o Beograd i onda je došao Marko Đorđević i krenulo je od njegovog Moj jutarnji smeh, gde je kao bilo važno i specifično to smešteno u Kragovac i on je prosto nastavio da radi sa tim Kragovicom. Meni mnogo lepo da ta neka vrsta decentralizacije i u ostalom dobiješ nešto autentičnije možda. Naročito u ovakvim filmovima koji su lično važni za autora ili autorku i njihovo iskustvo. Tako da mislim da to baš bilo lepo u ovom filmu. I ja mislim da većina ljudi sad nekako pokušava da radi. Pokušava da decentralizuje. Da. I to je nama bilo bitno, ne samo to kao snimat ćemo u Čačku, nego su stvarno hteli da malo kao i tu lokalnu kao zajednicu malo dignemo. Nisam baš sigurna da smo uopšte uspeli, jer smo imali baš velikih problema sa opštinom Čačak. To sam baš da te pitnu to, kako su bili odnosi tamo, pretpostavljam da recimo tvoji roditelji. Pa ne znam, ja imam osjećaj da mi nismo do kraja dobili potpunu kao podršku. To su bili određeni specifični ljudi koji su želeli da pomognu. Da, dobili smo, izvini, što ti upadam, podršku prosto meštana i ljudi koji su tu, a podršku opštine i slično, ok, jesmo naravno u nekom iznosu, ali isto tako mislim da nisu marili za tim što mi sad snimamo film u njihovoj opštini i slično. Mislim. Čak su se trudili otprilike da otežaju. Da sabotiraju. Pa da, ali kao
samo smo navikli na Da. takav rad, što bi se reklo. Ali da, ne, mislim kao stvarno što se tiče ljudi, šta god da je trebalo, ono, mislim, bager smo nabavili, tako da. I cisternu, I cisternu sa vodom. 10 kubika vode i šta sve ne, tako da kao ono, ako mi je trebala raketa, mislim da bi mi obezbedili raketu. Bi, ali individualno. Ne bi kao zajednica. Da, meni je žao, mislim, nama je bila kao velika ideja da završimo, krene taj film u distribuciju, odnosno po festivalima i mi smo baš dugo planirali da napravimo premijeru baš u Mrčevcima. Desilo se šta se desilo tokom cele godine, pa i naš film dosta stao zbog toga, ali pogotovo i to što, evo, tek je sad u Srbiji, mislim, premijera. Žao mi je to što nismo uradili i možda možemo Ja mislim nekad, da možemo, evo sigurno, sad se dogovaramo. Da, možemo. Ali to nam je ideja bila od početka, da baš ono bude puna ponovo Dom kulture u Mrčevcima, koji je trenutno vjerojatno zatvoren. Da. Ne znam ni da možda neki folklor nekad bude Ima ili tako nešto, folklor, ali da. kao mrtav je, kao kultura. Da. I onda bi to bilo mnogo lepo da To nam je da definitivno to nam je plan. Baš, eto, plan od početka koji dalje stoji. Jeste, stoji, ali jeste, bili smo stvarno malo... Ne, pa sprečeni smo i mislim da i dalje nije vreme, ali o tom potom, Da, tamo kad treba leto da priđe pa malo ljuda da primavimo sa letnjim filmom. Ništa, nam sad ćete uspjeti sa tom projekcijom u Mrčevcima, a pre toga svakako premijera u MTS dvorani u utorak u 9:15 i još jedna projekcija filma je i u srijedu od 6 u Domu kulture Studentski grad, tako da pozivamo slušalce na koje god im je zgodnije od ove dvije projekcije. Biće i glumice, ali tako, na ovim projekcijama. Biće cijela ekipa, baš se okupljamo. Ali verujem da će biti zanimljivo i njih dve vidjeti i upoznati svakako nakon gledanja sigurno filma. I njima će to baš vjerojatno značiti. Hvala vam puno, devojke, na gostovanju danas i srećno sa premijerom. Hvala. Autori u etu. Radio razgovori Festivala autorskog filma.